Molim decu da mi oproste što sam ovu knjigu posvetio odrasloj osobi. Imam jedno ozbiljno izvinjenje. Ta osoba je najbolji prijatelj koga imam na svetu. Ona živi u Francuskoj. Potrebno je da je neko utiši. Ako ovo izvinjenje nije dovoljno, rado ću posvetiti ovu knjigu detetu koja je nekad bila ta odrasla osoba. Ispravljam dakle svoju posvetu. Leonu Vertu, kad je bio mali dečak. Zaspala je. Zaspala.
A kakva je to stvar tamo sa kojom si pa? Stvar? To nije stvar, to je avion, to leti, to je moj avion. Kako? A ti si pao sa neba? Da, avion se pokvario. A moram da ga popravim, inače ću zauvek ostati ovdje. A kako je to čudno? Znači da i ti dolaziš sa neba, a sa koje si ti planete? A da ti ti dolaziš, Mališa! Mališa! Gde je to kod tebe? Sa koje si ti planete? Kuda hoćeš da odneseš moju ovcu? Kutija koju si mi dao, može noću da je posluži kao kuću. Naravno, i ako budeš dobar, natrteću ti konopac. Da, da je danju vežeš. Da je vežem? Kakva čudna misori, ali zašto da je vežem? Koje ne vežeš, odlutaće, pa ćeš je izgubiti. Ali kuda da ode? Kod mene sve tako malo. Zako je nika. Ali istina je, zar ne? Za ovce jedu šiblje. Da, to je istina. Ali ako ovca jede šiblje, znači li to da isto tako jede i cveće? Ovca jede sve na šta naiđe. Čak i cveće sa trnjem. Da, čak i cveće sa trnjem. A da li ti misliš da cveće? Ne, ništa ja ne mislim, ja sam zauzet ozbiljnim stvarima. Ozbiljnim stvarima? A govoriš kao odrasle osobe. Ti to ne razumeš, Mališa. Ne razumem. Poznajem planetu na kojoj živi neki crveni debel. Nikad nije pomirisao cvet. Nikad nije pogledao zvezde. Nikad nije nikoga volao i nikad ništa drugo nije radio, samo je računao. I po ceo dan ponavljao kao i ti. Ja sam ozbiljan čovjek, ali to nije čovjek, to je pečurka. Šta? Pečurka? A milionima godina cveće stvara trn. I milionima godina ovci ipak jedu cveće. A zar nije važan rat između ovaca i cveća? Cvet je negde tamo, ali ako ovca pojede cvet, to je za njega kao da su se odjednom sve zvezde ugasile. I zar to nije važno? Važno je. A zar to nije važno? Važno je. Cvet koji voliš nije u opasnosti. Nacrtaću tvojoj ovci brnicu. Da, nacrtaću tvome cvetu oklop. Cvet koji voliš nije u opasnosti. Moje ruže ostale sama. Nisam tada ništa shvatila. Trebalo je da cenim po delima, a ne po rečima. Jela me miris. Kada je divala. A ja nisam smela da pobegnem. Nisam smela. Ali bio sam i suviše mlad da bih umela da je volim. A to je moja ruža. To je moja. Ja nisam smela da pobegnem. Ali ti odlaziš? Odlazim. Kako ću
ja bez tebe sama na ovoj planeti. Biću jako tužna. Ko će brinuti o mene? A tako mi je žao što te ostavim. Ali moram, ne? Moram. Bila sam glupa. Molim te. Molim te, oprosti. Pokušaj da budeš srećan. Ja te volim. Voliš? Ali... Stakleno zvono. Ne želim ga više. Ali vetar! Vetar će mi prijeti. Ja sam cvet. A životinje? Treba da podnesem dve ili tri gusenice, ako hoću da upoznam leptire. Inače, ko će mene posetiti? Ti ćeš biti daleko. Molim te. Molim te, ne dugovlači više. Rešio si da ideš, idi. Zbog. Neka te sreća prati. Volim te. Ili da se pretvori u morsku pticu. Pticu. Pticu.
Deco! Deco! Odje, bro, me izvrši, zapomeš! Čija bi to bila greška? Moja? Ili njegova? Vaš! Tačno. Od svakoga treba zahtevati ono što on može da pruži. Kad bih svom narodu naredio da se baci u more... U more! Pa on bi se pobunio. Pa pobunio bi se. Ja imam prava da zahtevam poslušnost. Imate! Jer su moje zapovesti razumne. A moj zalazak sunca? A, tvoj zalazak sunca. Dobit ćeš tvoj zalazak sunca. Kad će to biti? A kada bit će? Bit će kad? A kada? Kada? A kada će biti moj zalazak sunca? O, kada? Kada? Bit će. Bit će kad? Kada, kada? Kada? A bit će... Bit će... Večeras. Večer? Da. I vidjet ćeš da me zaista slušaju. Da vas slušaju? Da, sljedeće. Ali nemam šta da radimo. Ha? Odlaz. Ne, ne, nemoj da ideš. Nemoj molit. Nemoj molit. Nemam šta da radimo. Nemoj molit. Nemoj da ideš. Odlaz. Nemoj molit. Odlaz. Nemoj da činit ću te ministrom. I ministrom čeg? Ministrom pravde. Ali ja nemam kome da sudim. Kako? E onda ćeš suditi sam sebi. Sam sebi? To je ono najteže. Ako budeš mogao da sudiš sam sebi, e onda si istinski mudrac. Ali sebi mogu suditi bilo gde. A? Nije potrebno da živim ovdje. Kako nije potrebno? Nije potrebno. Kako nije? Ali... Ali? Ako vaše veličanstvo... Ah. Žele da ga poslušam? Da. A neka naredi da odputuje. Da naredi? Naredite! E, dobro. Prvo, imenujem te svojim ambasadorom. Ambasadorom? Svojim ambasadorom. A sad, idi. A odrasli su zaista vrlo čudni. Su 31. To je dakle 501 milion, 622.731. To viku! 500 miliona čega? 501 milion! Ostavi me, ne prekidaj me! Ja sam ozbiljan čovek, nemam vremena za budalaštine. A dobro, 501 milion čega? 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 Zlatnih stvarčica, nad kojima sanjare, dan gube. Ali ja sam ozbiljan čovek, nema vremena za sanjarenje. Zlatnih stvarčica, a zvezda! Tako je, zvezda, zvezda! I šta ti radiš sa 500 miliona zvezda? 501 milion, 622.731! Slušaj, ja sam ozbiljan čovek i tačan. Dobro, šta radiš sa tim zvezdama? Ništa, one su moje, moje su! Ja sam već vidio jednog kralja koji tvrdi da su zvezde. Kraljevi nemaju svojine. Oni vladaju nad nečim. A to je velika razlika. A čemu ti služi to što su zvezde tvoje? To me čini bogatim. A čemu ti služi to što si bogat? Da kupim druge zvezde ako ih neko pronađe. I šta onda radiš sa njima? Šta radiš? Upravljam mališa. Brojim 5, 10, 500, 600, 1 milion, prebrojavam ih! To je teško,
Ja sam ozbiljan čovjek. Ali ako ja imam cvet, mogu ga ubrati i odneti. No ti ne možeš da ubereš zvezdu. Ne, ali mogu nešto drugo. Šta? Mogu da stavim obalku. A šta to znači? Napišem na bačtu hartije broj mojih zvezda. I onda? Onda. Tu hartiju zaključam u fioku. Škljot, škljot, škljot. I to čuvam. I to je moje. Samo moje. I to je sve. Ali to je dovoljno. To je samo moje. Ali za moj svet je korisno što ga ja posjedujem. A ti nisi korisan zvezdama. A ti nisi. Ali one su korisne meni. One su moje, razumiješ? Samo su moje. Odrasli su, stvarno. Sve brže. I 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 brže.
A naredba se ne menja. Ne bi volao da se malo odmoriš? Volao bih, ali moram da poštujem naredbu. Moraš. Moram da osvetljavam put drugim planetama. Ali ti si jedini s kojim bih se mogao sprijateljiti. Ali tvoja planeta je suviše mala. A nema mesta za dvojicu. Tako je, nema mesta za dvojicu. Laku noć. Dobar dan. Ovog ovde prezirali bi svi. I kralj, i poslovan čovek, i pijen. Ali on jedini. Meni nije smešan. Možda zato što se bavi nečim drugim. A ne sobom. Ja igram, pevam, plešem i zabavljam, ali nažalost, ovuda nikada niko ne prolazi. Stvarno, nikada niko ne prolazi. Hajde, aplaudiraj mi, aplaudiraj mi. Ja! A šta treba učiniti da prestanete da skačete? A da li mi se zaista diviš? A šta znači diviti se? Šta znači? Šta znači? Diviti se znači priznavati da sam ja najlepši, najelegantniji, najpametniji i najbogatiji čovek na celoj ovoj planeti. Ali ti si sam na svojoj planeti. Znam ja da sam sam, ali divi mi se ipak, to mi je potrebno, divi mi se! Pa diviš ti se, ali zašto ti je to tako važno kad si sam? Pa zato što sam ja najlepši, najelegantniji, najpametniji i najbogatiji čovek na celoj ovoj planeti! Odrasli, čuti, nema šta! Hajde, molim te, opiši mi svoju planetu. Ali, kod mene nije naravno.
naročito zanimljivo. E. Sve je tako malo. Malo. Ja imam tri vulkana. Opa, tri vulkana. A dva živa i jedan ugašen. A. Ali nikad se ne zna. A, nikad se ne zna, nikad. Imam jednu mušu. Ne beležimo cveće. Zašto? To je najlepši cvet. Zato što je ono... Zato što je ono... Šta? Prolazno. A šta to znači prolazno? Slušaj, maleni. Moja istraživanja nikad ne zastarevaju. Pa to, da li je vulkan živ ili je ugašen, to za mene nema nikakvog značenja. Za mene je važna planina. Za mene je važna planeta, ona se ne menja, razume? A šta to znači prolazno? Ama, nemoj mi to raditi! Nemoj, to znači ono što će jednoga dana... Ono što će jednoga dana, šta? Zauvek nestati. Idemo. Moja ruža će zauvek nestati. Naravno. A šta mi vi savjetujete da ja posjetim? Planetu Zemlju. Ona je na dobrom glasu. Planeta Zemlja je na dobrom glasu. Pa da, svi putevi vode ka ljudima. Idem da je posetim. Idem! Na
zato što imam jedinstven cvet. A možda u stvari ipak sam običnu ružu. Da, samo rujima je tri vulkana, a sve to ne čini me baš tako velikim princom. Tako sam nesrećan, a verovao sam, verovao. Tako sam nesrećan. Nemoj da si nesrećan. Ali, nema nikoga. Evo me, evo me ovde. A ko si ti? A tako si lepa. Ja sam lisica. Hajde da se igram. Ne mogu da se igram sa tobom. Ali jako sam tužna. Nisam pripitomljena. Izvini. A šta to znači pripitomiti? To znači stvoriti veze. Stvoriti veze? Aj, naravno. Ti si za mene samo mali dečak. Sličan stotinama hiljada drugih dečaka. I ti meni nisi potreban. A ni. I ja sam za tebe samo lisica. Slična stotinama hiljada drugih lisica. I ja tebi nisam potrebna. A nisi. Ali, ako me pripitomiš, bit ćemo potrebni jedno drugom. Ti ćeš za mene biti jedini na svetu. Jedini? Ja ću za tebe biti jedini na svetu. A počinjem da shvatam. Postoji jedna ruža. Ruža? Mislim da me pripitomu. To je moguće. Čega sve nema na zemlji? A nije to na zemlji. Nego na nekoj drugoj planeti. Da. A ima li... Ima li na toj planeti lovaca? Ne. Zanimljivo. A kokoši? A nema. Nema. Ništa nije savršeno. Moj život je prilično jednolik. Ja lovim kokoši, a ljudi love mene. Sve kokoši su slične. I svi ljudi su slični. Svi ljudi su slični. Meni je dakle pomalo dosadno. Ali, ako me ti pripitaviš, moj život će biti kao obasjan sunce. Obasjan sunce? Upoznaću bat koraka, koji će biti drugčiji od svih ostalih. Drugi koraci me teraju pod zemlju. Tvoji će me kao muzika pozivati. Muzika? Kao muzika. Kao muzika. Pogledaj, pogledaj dole. Dole? Vidiš li polja puna žita? A vidim. Ali ti imaš kosu boje zlata. Ima. Ubiće divno. Žito koje je pozlađeno, podsjećat će me na tebe. Na mene! Ja ću tako voleti šum vetrom zlatnog žita. Molim te, pripitomi te. Vrlo rado, ali nemam mnogo vremena. Ja moram da pronađem prijatelje i da se upoznam sa mnogim stvarima. A moram! Čovjek poznaje samo ono što je pripitomio. Ljudi nemaju više vremena da bilo šta upoznaju. Oni kupuju već gotove stvari kod trgovaca. A kako nema trgovaca koji prodaju prijatelje? Ljudi više nemaju prijatelje. Nemaju prijatelje! Ako hoćeš prijatelja, molim te, pripitomi me. A šta treba da učinim? Treba da si veoma strpljiv. Dobro. Sešćeš malo dalje od mene. Malo dalje! Malo dalje. I još malo dalje. Još malo. Još malo dalje. Dalje. Još malo. Još. E tako. Ja ću te gledati krajičkom oka. A ja ću te gledati. Nećeš ništa. Ništa govoriti. Jer govor je izvor svih nesporazuma. Stvarno. A sad priđi bliže. Sad priđi. Hodi bliže. Još bliže. Još bliže. Još. Priđi bliže. Priđi. Još bliže. Priđi. I tako. Sad se divno osjećam. Kako vreme bude odmicalo, bit ću sve srećnija. A znaš, tako si mi draga. I ti meni. Ali ja moram da krenim. Moraš. Moram. Ali plakat ću. A sama si kriv. Nisam ti želao nikakvo zlo. Znam. Ali ti si htjela da te pripitam. Stvarno ćeš plakati. Plakat ću. Ali ti me ništa ne dobiješ. O, dobijam. Zbog boje žita. Boje žita. Ajde, idi ponovo pogledaj ružu. I shvatit ćeš da je tvoja ruža jedinstvena na svetu. Jedinstvena? A onda se vrati da mi kažeš s Bogom. A ja ću tebi
tajno. Tajno! Hajde, idi. Jedinstveno. Zaboravili tu istinu, ali ti ne treba da zaboraviš. Ti si zauvek odgovoran za ono što si pripitomio. Sam odgovoran. Ti si odgovoran za svoju ružu. Zbogom, zbogom, mali moj prijatelju. Do kraja života bit ćemo prijatelji. Zbogom. Zbogom, mali moj. A ostaćemo prijatelji. Ostaćemo prijatelji, mali mi. Zbogom. Ostaćemo zauvek prijatelji. Ostaćemo zauvek prijatelji. Zbog. Počeo da peva. Čuješ?
vidite, gaje 5000 ruža samo u jednom vrtu. A gde ovuda? Nisu u stanju da u njima nađu ono što traže. Pa ipak, ono što traže može se naći u jednoj jedinoj ruži ili u malom vodu. Oči su slepe. Treba tražiti srce. Treba da održiš svoje obećanje. Kakvo obećanje? Znaš i sam. Ja sam odgovoran za onaj cvet. Ali ti imaš neke namere za koje ja ne znam. Moj pad na zemlju. Sutra će biti godinu dana. Pao sam tu. Sasvim blizu. Ali ti treba da radiš. Moraš da popraviš avion. Hajde, idi sad. Ti imaš neke namere? Idi, molim te. Idi sad. Ajde, idi. Idi, čekat ću te ovde. Idi sad. Vratit ću se brzo, mali moj prijatelju. Vrati se sutra uveče. Idi. Ja moram da se vratim. Ja sam odgovoran za moju ružu. Ja moram da se vratim. Sam odgovoran za nju. Ja moram da se vratim. A ja sam odgovoran za moju ružu. Ja moram da se vratim. A moram. Došao si. Želiš da te vratim kući. To je bilo ovde kada si došao. Da, na ovaj dan. I na ovo mesto. Imaš li dobro gotovo? Jesi li sigurna da se neću dugo mučiti? Sigurna sam. Vratit ćeš se svoje ruži vrlo brzo. Yeah, cool.
znam da se on vratio na svoju planetu. Jer nisam pronašao njegovo telo. Od tada volim noću da slušam zvezde. Kao 500 miliona zvončića. Tada sam srećan. I sve zvezde smeju se umiljato. Šta se dogodilo na njegovoj planeti? Velika je to tajna. Pogledajte u nebo. Zapitajte se, da li je ovca pojela ružu ili nije? I vidjet ćete kako se sve menja. I nijedna odrasla osoba nikada neće razumeti da to ima toliko značaja.